Ja prvo želim da se zahvalim ministarki i uopšte ministarstvu za jedan ovakav format sastanka koji je omogućio lokalnim samoupravama, naravno i moje opštine Dimitrovgrad, da za nekih 5 minuta iznesemo bukvalno sve probleme koje imamo u odnosu na železnice, na puteve, na koridor i da dogovorimo neke naredne korake koje će početi, tako reći, za opštinu Dimitrovgrad od danas, jer mi već danas imamo sastanak sa direktorima železnica. Ovo je način u stvari kako treba rešavati probleme, jer iskreno za tih mojih 5 minuta meni bi bilo potrebno makar 3 meseca da obilazim ove institucije u Beogradu. Još jednom se zahvaljujem, za opštinu Dimitrovgrad je to značajno, zato što je ona na samom putnom koridoru 10, gde prolazi i železnički koridor i normalno da imamo i potrebe i neke probleme koje rešavamo u hodu, a ovo je način kako to treba raditi i za buduće godine, a ne samo za 2019.